Ali više za tebe, Stefane, sreća, slava i tako dalje. Nemojte da se bolim. Čestitki. Ajde, ga ovaj. Da. Jocom. As. U, koliko čestit. Nema nam je buk. Znači, ti ti je. Evo. A, gde da rodimo? Ajde, pa da pročitaš. Ček od Osmana prvo. Ovo slika, ne. Kaki su. Slika je to. Tu slika neka, Stefane, isto. Da, to dođe polo plava, polo crta. Da, to je ja? Prošle sezone, to je prošle sezone. Da, brate, to sam... Vodio. Jo, lepo, baš da. Majke. Šta je to isto neka slika? Ovo je verovatno od Jovane, Stefane. Eto, jeste. Ovo ti je ručni rad. To je ručni rad. Tiše, ajde. To je karičke, karičke, da. Hoću morati, brate, da ne. Ovo neću moći sad da pročitam nikako. E, ajde onda, nemoj. Ali moram da čitam sad. A, pročitaj. Od mame. Svi za drugarima čestam novu godinu i Božiće praznike. Želim vam puno zdravlja i sreće. Veliki pozdrav Stefanova mama. Eto. Evo ti Osman, to je to. Sine, snege i dolaze zime. Stani mensure da pročita. Ne mogu sad ovo, Đedeću, nikako. A ovo od Kristine. Ne mogu ni to sad nikako sad... Poslije ću, ajde, poslije ću da... Ne mogu... Ajde, spakovać. Prate, ako se... Totalno ću se pogubiti... Rasmoljaš, ajde, ajde, čitaj posle sam. Ajde, ko tišiš. Znaćeš da ti stajemo od... Jel' moram, ne znam da li moram da pročitam. Pa, pročitao si. Počitaj nekoli. Da, ajde. E, pa sad me... Znam, brate, ja se... Sačekaj, sam samo da nađem. Evo, deda rode, cile sjeći ti slava, deda rode, hvala, deda moj, volite tvoj Stefanče. Evo je Bucka. Srđani Marko. Srđani Marko. Stevđo, sjeći ti slava i Božić praznici, ostani tako realan, direktan i konkretan, zabavan, nasmijem Srđani Marko. Pozdrav i za Srki i za Marka, volim vas puno. Dobrijević. Dobrijevići, evo su mi. Cikolo, sjeća slava i da ti u životu bude sve strava. Gledamo te svako večer iz svih soba, zadruge, zadruga, dreće. Gledamo te na sva četiri strima, redko te ima na njima. Redko te ima na njima. Odličan si ovo, odličan si ove sezone, ponosi smo svi na tebe, samo Roka i Zvezdara je uz tebe. Volim te, Dobrijevići. I ja vas, Dobrijevići, moje. Ide tako. Ja ga lulim. Vika, ne ci dobro. Sad ćeš da piješ, Depke? Dobiješ grupa, to ćeš im se poslati. Ajde, što vam se veselili? Šta ćeš da piješ, Depke? Sarmu, ljudi. Baš ne mogu, brate, ovo... Ja? Izdajajmo od podrške, ajde. Stefane, molim. Da ugrijemo sad, da vidite nema. Da stavimo kore. Ako je vože, ako je hladna, brate, slobodno. Daj da stavim u režu da je ugrejem. Ako može muzika, eto malo da ide... Ali ću kad pročitaš mi. Ali ajde od podrške, eto ti to sam ti pročitao. Daj da pročitamo od Jovane, ajde i da... Čekaj, ova je. Ajde.